zaista sam osetio potrebu da napravim vanrednu inspekciju, da se još jednom uverim da radovi se odvijaju u skladu sa ugovorom, da dinamika nije ugrožena, bez obzira što smo u zimskim mesecima i kao što svi možete da vidite, mi zaista imamo kvalitetnu aktivnost na ovom gradilištu. Kao što je rekao kolega izvođač i Ivan Pavlović iz nadzora, svo ovo vreme, prethodnim mesecima, u januaru i februaru, mi nismo stali ni jedan dan. Deponije su spremne, pozajmišta su spremna, mehanizacija je tu. Imamo veliku podršku i pomoć i zahvaljujem se zaista gradonačelniku Kovačeviću na velikoj podršci koju nam daje za ovaj projekat. I znate kako, moramo da imamo i razumevanje da smo u predizbornom vremenu i da naravno određeni opozicioni aktivisti i mediji koji služe njihovoj propagandi koriste svaku laž, svaku priliku da plasiraju dezinformacije. Ovaj projekat je verovatno najvažniji za Gornji Milanovac. Ovaj projekat će doprineti tome da cela industrijska zona postane kvalitetnija za nove investitore, da postojeći investitori mogu da smanje troškove poslovanja, da se povećaju plate, da ovaj industrijski centar, a Gornji Milanovac je zaista postao industrijski centar u poslednjim godinama, dobije još veću snagu. Ja sam uveren da ćemo za par godina pričati o mnogo većim platama u tom gradu. Da bismo to mogli, mi moramo da završimo ovu obilaznicu u narednih godinu i dva meseca. Znači, rok za završetak je maj 2023. godine i ne postoji ni jedan element koji ugrožava taj rok. Mogu samo da se zahvalim našim prijateljima iz Power China, koji su glavni izvođači i naravno njihovim podizvođačima, koji rade jako savjesno, koji predfinansiraju ove radove u skladu sa međudržavnim sporazumom. Mi još uvek nismo platili ni jedan dinar za ove radove, nego naši prijatelji iz Kine predfinansiraju ovaj projekat. Srbija je u jednom neverovatnom investicionom ciklusu. Gradimo 10 autoputeva. Projektujemo i gradimo više od 1200 km samo autoputeva i brzih saobraćajnica. Projekat Miloš Veliki je dobio potpuno nove dimenzije. Mi radimo obilaznicu oko Gornjeg Milanovca sa 10 km puta. Gradimo od... Za par dana krećemo da gradimo... Ajde, ne kažem baš par dana. Od narednih mesec dana krećemo da gradimo i obilaznicu oko Užica. Projektujemo obilaznicu oko Požege. Projektujemo obilaznicu oko Svilajnca. Ni jedan projekat mi ne zapostavljamo. I u ovo teško vreme u Evropi koje se sada dešava i rat koji je zadesio Evropu, koji niko nije mogao ni da pretpostavi pre par meseci, mi ćemo zadržati sve ove investicije. Srbija će biti lider i u narednim godinama po pitanju investicija u infrastrukturu. I kroz ovo turbulentno vreme držat ćemo čvrsto kormilo i naš brod će proći bez turbulencija.